A vi kako ste Ivana pogledala, kako pusti ga neka priča šta hoće. Jel imate... Ona je čekala skoliko dalje da kaže, verovatno. Pa nije dočekala. 400 metara s preponama. Teška disciplina. Jel da? 10 prepona, zadnjih 100 metara, znači kao kuća. 3 kruga kvalifikacije. Koliko, za oni koji ne znaju, koliko prepona ima ukupno u jednom prepona. Krugu? Ima 10 prepona i na ovom takmičenju zbog 32 prijavljenih takmičara 3 kruga. Znači, sreda kvalifikacija, rano ujutru, u četvrtak polufinale, gde prva dvojica samo ulaze u finale od 3 grupi, dvojica po rezultatu, i tu već nije bilo kalkulisanja, s obzirom da je u finalu trčalo od 8 momaka, petoro njih olimpijske norme, onda to govori samo koliko jako takmičenje je bilo. Znači, ja sam imao žice pokidao kad sam trčao u finale, znači, bilo je neizvesno do samog kraja. Ivana nas je dovršila u finalu, znači, sa svojim skokom u derbi. Ne, ali definitivno svakom od nas najviše, najteže pade kad gledamo drugare, toliko se emotivno ispazimo da je to... Tenzija i očekivanje. Ja sam rekao baš svom treneru kada sam došao, gledam recimo Emira, ja sam ovako gledao. I Ivano isto, kaže, jesi vidio nešto, sve sam vidio. Meni je iskreno mnogo bilo teže da gledam nju kako skače i njega kako teči nego meni pred start. Meni je pred start na 400 i 1500 bilo, pa dobro, okej, šta sam znao. Znaš šta može, znaš šta treba da uradiš. Mislim, znao sam i da njih dvoje mogu jako puno, nije to sporno, ali... Tenzija kakva je bila, pogotovo sa njom. Njoj je konkurentkinja skočila isto kao i ona. A onda je ona trebala da opravda rezultat. I onda je to bio haos. Onda je ti bila, ajde, ajde, i šta sad? Koliko ti je lakše, Ivana, kad u prvoj seriji skočiš odličan rezultat i kad si ti sama zadovoljna koliko si skočila, ili kad moraš da se mučiš, da čekaš do posljednje serije, da dođeš do onog rezultata kojim si ti sama zadovoljna? Pa, naravno da je lakše kad započete takmičenje sa dobrim rezultatama, ali opet, znači, nema pušenja dok se ne završi šesta serija, bukvalno ne znaš na čemu se, jer uvek neko može da se otkači neki skok i da postigne najbolji rezultat, tako da tenzija traje tokom cijelog takmičenja. Tebi ti si imao i tu, ne mogu kažem da li to peh ili to je bila dobra stvar za tebe da ti je praktično najveća protivnica, što je Mihajlo rekao, maltene u istoj seriji kao i ti, iskočili identičan rezultat kao ti. Šta se onda dešava? Jel kreće panika ili onda kreće ona pozitivna tremena da znaš sad više nema opuštanja? A dobro, s obzirom da već imam iskustvo sa takvim situacijama, onda je to već prevladalo malo i iskustvo i dosta sličnih situacija, tako da sam to najpametnije odigrala u tom trenutku. Kod tebe isto, na 400 metara s preponama, tu nema matematike u suštini, ili tako? Pa nema kalkulisanja, krene se jako prvih 300 metara i onda vidiš gde si, šta si, koliko možeš da usporavaš, ali u principu svaka trka se išla maltene 100%. Jel uvek krećeš na startu, čim kreneš 100% ili imaš onaj da možda... Da uhvatim dobar ritam i onda tek posle mogu da kalkulišem i da kontrolišem trku. Ali ako ne krenem jako, izgubim ritam, onda mogu i sekundu sporiti, idem i sve da poremetim. Zato uvek skoncentrisan ulazim u svaku trku i uvek gledam svoju stazu i svoje prepone i da tehnički uradim sve ono što treba i to uvek donese rezultat na kraju. Jel ti se dešava da ako recimo ne uđeš u onaj korak koji ti najviše odgovara, da oboriš prepone, šta se onda dešava? Jel onda kreće panika? I izgubiti i ritam i brzinu i kojom nogom ćete koju preponu sada. Zato kažem, onda uvek kad trčite te prepone, baš morate da pazite. I zato najčešće ja ne opterećujem sa protivnicima, nego uvek trčim svoje i onda tek zadnjih stoka vidim gde sam, šta sam, znam šta da radim. Koliko koraka imaš između dve prepone? 13 koraka. To mi je visoki preponaš iz 13, znači uhvatimo zalet i samo idemo tako da ga i to je to. Ti jedini ovde si u poziciji da možeš tokom celog takmičenja da se baviš matematikom. Jel ti se dešava nekad da ne budeš zadovoljan nekim rezultatom, a da onda kažeš aha, sad u sledećoj disciplini, ili možda ne u sledećoj, nego u onoj trećoj, posle ove, tu sam malo bolji? Uvek se dešava, jer uvek se ide 100% svaku disciplinu. To je tako pa je tako. E sad, kad dođe kiks, dođe. A kiks ponekad zna da bude dobra motivacija za sledeću disciplinu. Recimo, meni posle skoka uvijez, da sam skočio relativno skromni 198 pored ličnog od 204, je posle toga bilo, ja sam izgubio 30-40 bodova, sad treba to da nadoknadim i onda sam na 400 recimo pukao lični od pola sekunde. Tako da, u suštini, mi uvek dajemo 100% i možemo da kalkulišemo, ali tek kad smo 100% sigurni da možemo da kalkulišemo. Eto, isti takav slučaj kod mene. Planove smo rekli odmah na samom početku. Privatni planovi, ili imate vremena za privatni život uopšte? I za odmorno. Za neki odmor, ako se nevam, doputovali ste u ponedeljak, tako? Pa da, odmah, pa za takmičenje. Jeste već počeli da trenirate ili odmarate sad par dana? Ja jesam, zato što sam računao na ovaj miting
Dijamantske lige, sledeći vikend opet meeting, još jedno državno prvenstvo i onda odlazimo na aklimatizaciju u Daegu, jedno desetak dana pre takmičenja i onda sledi odmor. Ja recimo... Dobro, ti ideš sada na terapiju, ako se ne varam. Pa da, na terapijice, ali ovaj, posle da se to obavlja se mora dobiti. To je činjenica. I to je to. Ja idem u Ljubljano sledeće nedelje, pokušat ću da obrim rekord seniorski. Star 22 godine, 400 mi fali, mislim da sam spreman da uradim to i da ispunim olimpijsku normu koja iznosi 49-40. Zašto misliš da niko nije uspio 20 godina da obri rekord? Možda nisu imali adekvatnog trenera, ne znam stvarno, ali to je jak rezultat zaista. Čim vredi olimpijsku normu, onda govori to je činjenica koliko je. Tvoj rezultat je isto, tvoj novi državni rekord je isto oboren posle mene. Odnosno ti si ovim novim. Da, Saša Karajev 1990. postoje taj državni, ja mislim baš tamo u Ljubljani. I eto, to je to. Oborio sam ga posle 21 godine. Znao sam da to mogu, smatrao sam već prošle godine da to mogu, samo nažalost na jednom takmičenju mi nisu vremenski uslovi dali. Da ga oborim na jednom takmičenju u Barceloni, na Evropskom prvenstvu sam upao u kutiju za motku. To je ta šansa za povredu. Kako je to uspjelo ti se desiti? Pa ne, pa to je uspjelo se desiti. Jel ti se dešava i na treningu? Ne dešava mi se na treningu, zato što poneli smo motke za skok motkom tamo, sve koje smo imali, ali nismo imali adekvatnu za to takmičenje. Duo veter u grudi, posle 7 disciplina, pa sam bio i umoran i sve. I onda sam se zaletao i od početka nije bilo dobro. I onda sam se jednom zaletao i rekao, aj sad idem sve ili ništa, pokupio sam se i samo fljus dole. Imao sam kontuziju pripoje petne kosti, ahilove tetive i jednostavno nisam... Posle toga sam ja nastavio skačem, ali kad se to ohladilo, to je bio haos. Tako da, eto, tad mi se to desilo pa nisam mogao da oborim, ali evo, ove godine se poklopilo. Napravio sam u B olimpijsku normu i smatram da sam spreman za olimpijsku normu. Sad vidjet ćemo da li ćemo to ove godine napustiti ili sam. Da objasnim odmah u čemu je razlika između A i B olimpijske norme, za one koje ne znaju. Znači, B olimpijska norma je uvek manja nego A. I sa B olimpijskom normom jedan može da ide koji je najbolji. A olimpijsku normu ko napravi, ta ide sigurno olimpijske igre. Tačnije, trojica mogu da idu sa olimpijskom normom. Naravno, po rezultata, po jačini rezultata. I to je otprilike garancija da se ide na olimpijske igre. A recimo sa B normom ne mora da znači. Koliko tebi nedostaje do A norme? Pa, blizu 80 bodova. 80 bodova, to je šta? To nije ništa, to je naspram 8100 bodova. To je 300 tinke na svakoj trci, pa, to je na svakoj trkačkoj disciplini. To je recimo tih 3 cm na visu, pola metra na kugli i to je tamo. Možeš toliko? Mogu. Ivana, ti? Pa, ja imam B olimpijsku normu, meni fali santimetar do A olimpijske norme. Šta se dešava, da objasnimo za one koji ne znaju, umeđu vremenu, ti sad imaš B i rešila si problem od Dona, eventualno tebi se, gde ti se računa sve olimpijske norme? Pa bitno da je samo zvanično takmičenje, nije bitno koje. Znači može i na mitingu Dijamantske lige? Da, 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 bilo bi. I da je... Koliko ti nedostaje do A norme? Santimetar. To da očekujemo u petak, da nam se javiš i čujemo se u subotu ujutru u jutarnjem programu. Da, jesam, imam A normu. Samo reci daj sve. Ja bi se vama mogao da pričam do prekosutra. Izrežije mi, upozoravaju i kažu mi da ovu sportsku emisiju u jutarnjem programu moram da završim. Vas očekuje konferencija štampu danas u podne u Kontridu, odnosno ispred dijela Atletskog saveza. Mi imamo jedan poklon za vas. Vi ste doneli poklon cijeloj zemlji praktično, pre svega sebi. Ja ću da im dam odmah, da ću da im objasnim čemu se radi. To je Grant Prepaid paket, obradujte vama drage osobe, priče za dinar igraju svoj, naravno sve informacije na www.grantprepaid.rs. Evo, pa sad se razdelite. Družite se sa nama, sa Ivanom, Mihajlom i Emirom. Mi sad da pravimo malu pauzu, a onda ćemo imati i gošću u muzičkom delu. Njeno ime je Marijana Zlopaša.